Pozdrav, dobri moji pratioci kanala Hrana za telo. Danas ćemo se pozabavimo malo ulogom cimeta u razvoju rasada. Na koji način cimet pomaže ovim malim nejakim biljkama da jednog dana porastu u velike. Jedna stvar, jedna činjenica koja će mnogima značiti, mnogo će nam značiti jer ćete vidjeti veliku razliku u samom napredovanju vaše buduće bašte. Imaćete mnogo veći uspeh ako budete radili svoj rasad. I to slobodno počnite već u februaru. Možete i ranije. Samo ćete imati mnogo više problema oko toga kako da taj rasad, kako bude rastao, pakujete u malo veće saksice ili... Međutim, to nije veliki problem i sa tim će se složiti svi. Ono što je činjenica i ono u što sam se ja uverio je to da uopšte je nevažno da li je vaš rasad mali, sitan. Ako ga gajite na vašoj lokaciji gde će vam biti bašta, taj rasad će biti najbrže rastući, najplodniji, najsočniji i najplodonosniji, ako tako mogu da kažem. Zašto se to događa? To se događa iz prostog razloga mikroklime, koja je jako kompleksna i složena stvar. Na nju utiču naravno i kvalitet vašeg zelenila, šume, semenja, praha, oplođivanja, količina pčela, dakle, svačija lokacija je priča za sebe. Zato je jako važno da na svojoj lokaciji gajite vaš rasad. Jer on se već prilagođava ovoj mikroklimi koja se nalazi okolo vas. To sve možete lako postići jer mi svi grejemo, naravno, preko zime. Dovoljno je samo da rasad postavite pored nekog većeg dopljeva svetlosti kako bi mogao preko dana da vidi i sunčeve zrake. Suština je u tome da on odrasta u ovoj mikroklimi, da onoga trenutka kada ga vi posadite u zemlju, on postaje najbrži sportista među svim biljkama. Dakle, na pijacama i u velikim rasadnicima vi ćete sigurno viđati mnogo krupnije, ali verujte mi da nijedna neće porasti kao vaš mali rasad koji je rastao neposredno pored vaše bašte, na vašem vazduhu, pored vaše šume, pored vaše trave. Dakle, ovo vam je savjet koji sigurno prolazi, a ne košta vas ništa osim malo muke preko godine. Ono što možemo i što moramo da dajemo našem rasadu, šta god spremali ovde, vidite mi ovde smo već posadili pasulj, boraniju, tikvice, grašak, kukuruz, dinju, krastavac, kupus. Malo kasnije ćemo naravno i paradajz i papriku, luk naravno i sve to. Ono što možete dati vašim biljkama, a što je jako dragoceno, pogotovo u ovom periodu kad su to male nejake biljke, je cimet. Cimet je strašna stvar, prvo što je organskog porekla, dakle nije nikakva hemija niti lek, dakle u pitanju je drvo cimeta i u jako razblaženom rastvoru, možete vidjeti ovu teglu, na primjer, to je ona omanja tegla za zimnice, vidite. To je jako blaga brankasta boja, dakle na ovu jednu teglu stavite ono, što bi se reklo, mrvicu vrha kašike cimeta. Dakle mrvicu, dovoljno je da dobijete ovako prozračnu, zapravo kao neku boju slabijeg čaja. I da sa tim rastvorom cimeta prskate vaše biljke s vremena na vreme, naravno kada se zemlja osuši, a suši se često zato što grejanje nije isto što i sunce. Grejanje jeste malo slabije, ali ume prilično da osuši ovu litsku količinu zemlje. Ono što je jako važno, kada ova biljka ojača i kada je vi posadite u vašu zemlju, a rasle na vašoj mikroklimi, vidjet ćete ogromnu razliku nego da uzmete na pijaci ili u nekom rasadniku već ozbiljniju biljku. Nijedna ozbiljnija biljka koju sam uzeo nije porasla kao ono što sam ja posadio u svom rasadu neposredno pored svoje bašte. Dakle, cimet je jako kvalitetan zato što prvo jača koren svakog vašeg rasada. Dakle, prskanje cimetom ne mora da bude svakodnevno, ali možete definitivno jednom u 10 dana da isprskate par dana cimetom. Kao što sam rekao, jako blag rastvor, ne treba vam nikakav odnos jer bukvalno u pitanju vrh kašike koliko da ova voda ne bude bela nego da dobije boju cimeta jer
Sva ova promjena na ovoj vodi je zahvaljujući cimetu. Dakle, ovdje ima mnogo cimeta, iako se čini da je stavljeno jako malo. Pored cimeta možete koristiti i koren bele vrbe. Ja sam o tome precizno radio u jednom videu i taj video možete pogledati kako i na koji način, kako izgleda bela vrba. Inače, belih vrba ima dosta, nije neko drvo koje treba mnogo da se traži. Dakle, prilično se lako nalazi. Koren od neke malo mlađe grane. Pogledajte taj video, bit će vam jasno kako da napravite čaj od bele vrbe koji je zapravo prirodni aspirin. To je isto jako važno da pogledate, jer prirodni aspirin zajedno sa cimetom je taj ključ koji našim biljkama na organski način, a pre svega na rasadu. Jako je važno da shvatite da je rasad jedno malo dete koje će biti buduća velika biljka. Dakle, ako ona ojača dovoljno da ima jak koren, naša biljka će uspeti da preživi sve uslove i bit će sočna, krupna i velika. Dakle, sada je važno da se sada interveniše i da se koriste cimet ili čaj od bele vrbe kako bi naše biljke sutra bile jake i spremne da se izbore sa različitim napadima. Inače, svi znamo da cimet odbija, dakle, odbija svakakav vid buđi, odbija i mnogo insekata zbog tog svog specifičnog mirisa. Logično je da se očekuje da ako naš rasad dobija još kao mali cimet, da će taj cimet ući u taj njegov genetski kod i da će već biti otporniji kad poraste, naravno, na sve uticaje insekata, štetočine, bakterije, što je logično. Znate, dakle, ono što radite u mladosti, to ostaje u vama kao želja. Praktično ostaje želja u starosti. Tako da, cimet i čaj od bele vrbe je najbolji pomoćnik mladom rasadu da izraste u jaku i kvalitetnu biljku. Pogotovo je važno da upamtite da morate da imate vaš rasad, jer samo vaš rasad će dostići pun potencijal. Mikroklima je ključan faktor da u njoj, baš u njoj, neposredno pored vaše bašte, rastu vaše biljke, jer samo to je način da one sutra budu jako plodne. Evo, pogledajte ove snimke mog paradajza. Dakle, ovaj najviši paradajz, ovaj najbujniji paradajz, najogromniji paradajz koji sam imao u bašti je bio možda malo viši od ovoga kada je bio posađen. Ajde da kažemo kao ovaj suncokret. Dakle, bio je smešan u odnosu na rasad iz rasadnika. Ono što sam ja ubrao na tom paradajzu se meri u 10 puta više ploda, 10 puta više paradajza nego na paradajzu iz rasada. Jedini razlog i jedino šta se razlikovalo između mog i tog paradajza je što je moj rastao iz rasada i dobio je organske preparate. Tako da, budite pametni i dajte vašim biljkama ono što im treba. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve, kako ne bi propustili sljedeću objavu. Hvala vam na pažnji i vidimo se uskoro.